Frajer je zalio, ne trenirati. Neki je jaknu zalio koju nemaš. Jaknu? Da, još pičku. Sad se naduri se na njega ko Radoš na tebe. Ne znam, da. Kad ćeš prvaki zalio? Majke mi si kreten, majke. A dobro, kad ti nešto napravi ne bi se duriti, ja sam sad durim.